Lepo vreme ekolozi su danas iskoristili radno. U novom parku ispred upravne zgrade šećerane dodatno su uredili park i prihranili protekle godine posađene sadnice. Pre svega smo došli da se družimo, da uživamo na ovako lepom suncu. Došli smo da prehranimo sadnice koje smo bili prethodno zasadili, što znači spojili smo i lepo i korisno. Radnoj akciji priključili su se i žitelji šećerane. Ja ispred stanara došao sam da pozdravim tu akciju i da pomognem kog se može pomoći, mada smo mi to odradili sve, pomogao sam kad se sadilo. A inače, teo bi da se sačuva taj novi parkić što se uradio. Danas je održana prva ovogodišnja radna akcija ekološkog pokreta. Dosta dobrih ljudi je našlo razumevanja da mi ovu akciju sprovedemo i ono što očekujemo jeste da će ovakva susretljivost, znači pre svega mislimo na lokalnu upravu, biti prisutna tokom godine i da ćemo kao i prethodnih godina uspevati da izađemo na terene i uradimo nešto korisno, znači za sve nas. Akciju Ekološki pokret Vrbasa održao je u saradnji sa Jazipom, kompanijama Sunoco i Carnex, kao i lokalnom samoupravom.